I pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Moramo biti daily, moramo biti redovni i zato kaskamo ka tih 10.000 subscribera. Približavamo se tih 10k, ajmo da to probamo. Inače, analitika nam je skoro čestitala. Imamo 100.000 sati pregleda materijala na mom kanalu, kao i preko 2,2 milke pregleda. Hvala vam od srca. Danas radimo nešto novo, to jest treba ćete mi vi u ovoj celoj priči, obzirom da nemam cenu za ovako nešto, mislim, lako je postaviti kroz komentar ili nešto, ali nadam se da ćete mi vi pomoći, a to je da saznamo cenu prikolice za traktor. Videli ste sami moju prikolicu, prikolica je stara preko 35 godina stara prikolica. Tada je pokojni deda platio da se napravi prikolica, pravljena je u negde u okolini Beograda, ako se ne varam. Za to vreme je bilo jako dobra, u to vreme su se tek počele pojavljuju zmajevke, trotonke, one IMT-ove, kako ih inače nazivaju. Međutim, da raščistimo jednom sa dosta pitanja koje ste mi postavili, zašto ne uzmeš ovu, zašto ne uzmeš onu. Ljudi, ja imam Kajsijar i meni treba niža prikolica, podvozna. Ova mi je kruta, jedino je dobra što kad stojite pored nje, znači kako radnici donose Kajsije, znači kako stoje pored nje, vi tu bukvalno možete iz jabukara da pakujete odmah u gajbu i bukvalno ne savijate kičmu. Zato je dobro. Međutim, vremena se menjaju, godine idu, godine čine i svoje, pogotovo kod mojih roditelja, i vreme je da mislimo nešto drugačije. Nekada su redovi kod mene bili nešto širi, pa je tu prolazio nekada kombi Fićin, to je onaj 850 AK, nakon toga je on prodat, kupljen je transporter T2, 1.7 dizel i on je prodat i kupljen je Renault Traffic. Renault Traffic ne da mi je žao, nego je bilo nenormalno s moje strane da njega uteravam kroz sam red i da ga gulim i da ga grebem i slično. Zato prikolica služi da svede sve te Kajsije u dno, gde se pakuje u ladovini, što se kaže, i odmah tovari i tera na pijac, ili po narudžbini ili već tako dalje i tako dalje. Znači, treba mi prikolica što je podvozna, udobna, da ne treska puno sa Kajsijama. Ja sam odabrao jedan snimak i meni se taj snimak jako svideo. Verovatno ćete, otprilike znam neku okvirnu cenu koliko bi to moglo da izađe, a ćete mi vi pomoći da vidim da ne košta puno, a opet s neke druge strane da obnovimo i taj deo, što se kaže, voznog parka, pa da kompletiramo celu priču. Pa vidimo se za sekundu. Pa drugari, evo nas za računarom. Naime, znači, šta je poenta cele priče? Poenta cele priče je da ja već ovde imam neku sličnu ponudu i ovakvu neku sličnu varijantu za neki 750 evra. Nije mala para, nije ni velika za ono što meni pruža. Znači, ne treba mi mnogo široko, ne treba mi visoko. Upravo zbog prolaza u Kajsijar, zbog idenja oko same prikolice i uslove da se stranice mogu skroz ovako otkače i skinu. To mi je jako važno da mogu da utatovarim sa svih strana, da prolazim, ako treba da se skinu stranice, a da prikolica bukvalno kao navoz služi što se tiče tih stvari. Naravno da mi trebaju stranice. Sada, ja sam našao nešto, u pitanju je kanal, nije nikakva reklama, naše selo veselo. Kaže ovako: izrada male prikolice za traktor, za voćnjak i druge stvari. Dimenzije su 3x1.4 za tovarni, a prikolica dugačka 4,1 metar. Odgovara. Znači, odgovara mi. Znači, idemo malo da prokomentarišemo ceo klip. Nije dugačak klip, kratak je sam klip. Kaže za $100 za traktor, ja sam ovo skovao za $60. Znaš, imaju ljudi ovdje koji ovdje pričaju, ne znam, ali mogo bi da, a ćete vi reći. Ja ću pokušati da mutiram jedan deo ovog snimka, da ne dobijemo neku copyright-činu. Nadam se da naravno nećemo, ali opet, bez obzira na sve, ako dobijemo copyright, pustit ću neki drugi deo muzike ovde, pa eto čisto
da znate. Naravno, mogu bi da odvojim i kameru video pa da ovaj deo mutiram. Uglavnom, vidite, znači kostur, prikolice, ruda i sve to su znači kutice sasvim dobre debljine. Naravno da je teško naći puno gvožđa da bi ta prikolica bila preteška, znači, ali je za moje stvari više nego dovoljno. Vi ćete mi pomoći da mi kažete šta mislite o cijeloj priči. Naravno da bi ja gume sa strane stavio daleko bolje, da ne bi klizala i ostalo, ali vidjet ćete i sam na kraju, znači kad se cijela priča ovde završi, da li to nešto valja, da li ne valja, kako je, šta je i ostale stvari. Znači pričamo čisto informativno, vezano za kompletnu priču. Sama prikolica mi odgovara ovako, ne znam me kakav je što se tiče otvaranja stranica na levo, pretpostavljam da ovaj točak smeta i da ne može skroz da se obori, to me malo kolje. Stranice mogu da se skinu jer vidim šarku, znači ovde vidim šarku, ovde, ne znam da li bi mu ovo smetalo, verovatno da bi mu smetalo, ali opet sa zdravljem, znači ova veličina, ova dužina, ova visina fenomenalna je i osjećam da je jako podvozna. Sad opet sve zavisi da se stavljaju federi, to jest opruge ili one bre kako ih zovu, isto na taj fazon, ali onako ojačana je ruda, ojačan je ovaj ugao ovde i osjećam da se jako lepo vozi u rikvers. Naravno gume nisu neke, ja bi to sve lepo sredio, upicanio, doveo instalaciju da to bude kako treba. I bratu ne znam koliko ovo vredi, ali sigurno neko od vas je skoro nešto pravio pa može da mi kaže. Jer je meni već vreme da promenim prikolicu, više puta je i rađena i slične stvari, doći se desiti u jednom trenutku, ali o tom potom. Zato mi sada treba vaša pomoć i lepo mi ovako i deluje i sve ostalo, ali me zanima šta vi mislite o cijeloj priči. Znači, to bi otprilike taj neki fazon prikolice bio. Ne bi nešto eksperimentisao više, izrada kanata, da, pravo je da se izrade kanate za prikolicu, eto ako nekom treba. To je ova trotonka doopšte poznata prikolica, znači kod svih i onda ljudi rade produžetke. Poznate su ove kvake na ovim prikolicama i generalno sama IMT prikolica je generalno poznata. Negde se kreću ovako, negde onako, čak sam na jednom interesantnom sajtu ovo video, znači to neko neka pauzira ako želi, koliko cevi, šta, kako mu je potrebno. I evo kako prikolica čak i kao kiperka deluje u do it yourself, odnosno u radi sam varijanti, pa eto, imate i sajt i sve ako nekom zaista treba. Tako da šta da vam kažem, znači meni bi tako nešto bilo potrebno i više nego mi je dovoljno za ovakvu neku priču, ali eto, zamolio bih vas sve da mi pomognete oko ovoga, pa da krenemo u potragu i za time, jer mislim da Ferguson zaslužuje jednu lepu prikolicu koja može lepo da se vozi, podvozno, lepo da se stuka u rikverc. Naravno, tu idu i detalji, i mačije oči i svašta nešto bi ja tu uradio na njoj, tako da možda i neke felnice, pa rad kaplicu, bilo baš bih lepo upicanio, ali ove visine i bukvalno ovo. Sad, ove stranice sa strane bi mi takođe odgovarale da se otvaraju, ne odgovara mi da bude ovako oko točka, pre bih točak da bude unutar kutije, slažem se da je ovako generalno stabilnije možda, ali mi ovo odgovara upravo zbog toga, da ne bude da moram sa gajbom ovako, nego da bukvalno sa što manje muke, nauke, što se kaže, zamora, kršenja organizma i svega ostalog, zamorim sebe kad mogu da pomognem sebi, eto, uz neke mini prepravke. Tako da, hvala vam unapred na velikodušnim komentarima, hvala vam na lajkovima, hvala vam na podršci, ajmo na tih 10.000 subscribera, da što pre dođemo do toga i da snimimo taj klip koji bi više nego interesantan bio za sve, da vidimo taj IMT sa 103 radna sata koji će možda postati jednog dana naš, nikad se ne zna. Vidimo se, zapratite me na Instagramu, ajmo ljudi na 1000 followera, subscribeujte se na kanal, delite obavezno videe, to je vama 1 sekunda, meni, verujte mi, puno znači da nastavimo sa svim ovim daily. Ćao se!